jebem ti, opet sam se uspavao. Moram da zapamtim da se džus vodka ne može praviti svinjakom umesto džusa. Dobro, šta je ispitni rok, pa mora se čovjek opustiti. Ne moram uvek, baš u 11 da ustajem. 23. Opa, sutra ispit, a? Ma dobro, bre, znam ja to, išao sam na predavanja. Aj, prvo kafa. Vidi, ladno, mačka pada sa stola, nema to ludo, pa bog. Čak ima i stranica smiješan video mačka, prelepo. Vidi, ova pada s ormana, nemoguće. Pala s ormana, pa u bazen, pa ko se toga seti? Vidi, ovo i Tamara lajkovala, a? Nisam znao da ona voli smešne mačke, pa da, pa od uvek smo mi imali iste interesovanja. Da imamo što Tamara radi. Studies at Sorbona, Paris, dobra fora. Vidi, stvarno studira na Sorboni. Ko je ovaj lik, brate, mršo neki? Jean-Pierre, vidi kak i nikakav. Šta kaže, rukometaš, a? Garant igra u beton ligi. Vidi, igra u reprezentaciji, a neki pehar diže. A dobro, on je odabrao put bezglavog trčanja za loptom, pomešanog sa brutalnim nasiljem kojim se imaju zadovoljiti primitivni nagoni najniže klase društva, a ja biram akademsku karijeru. Pa da vidimo ko će bolje da završi. Nego daj da vidim taj ispit. Vidi, prošao sam već 7 strana, ni ne sećam se toga. Pa super bre, to je to, pa najteže je početi, posle je lako. 270 strana, pa to je smešno. Ima 18 sati do ispita, 15 strana na sat i na konju sam. 4.15, dobro. U 5 počinjem, valja početi na pun sat. A jes bila lepa u srednjoj. Tamara, mogla si intelektualca da imaš, otišla si s krkanom što se loptom dobacuje. Sigurno je tuče. Dobro, to su sve njene slike od 2011. Šta ću sad? Još nije pun sat. Da vidimo, jel ima stream neki? Mrtvi ponedeljak, ništa se ne igra. O, ženska košarka, kvalifikacije za prvenstvo Azije, Bahrein, Vijetnam. Pa to je praktično derbi. Moram za nekog da navijam, nije mi zanimljivo ako ne navijam. Pa Vijetnam, pa Vijetnam, braća, Vijetnam, bre. O, vidi, već je počelo, 3/4, 70 razlike za Bahrein. Pa nema to veza, lopta je okrugla. Ajmo, Vijetnam, braćo. 90 razlike, kraj. Nema, prošao pun sat, sad moram čekati 6. Idemo! Ju, kako sam gladan, brate, nevera. Testenina i sir, najbolja hrana za iscrpljene neurone. Posle ovog sve će ići kao po loju. Jo, koliko mi se prispalo sad. Treba hrana da se svari. Ne može ovako na umoran stomak. Odspavam do 8, tamo počnem na pun sat, ostaje mi 14 sati, 270 strana, to je 263, 7 sam već prešao i to je 18 strana na sat. Danas popodne je bilo 15, praktično ne zaostajem uopšte. Alo, Šone, brate. Kakva žurka, brate, učim je, brate. A zabole me, brate, samo se zajebavate. Aj. A još 10 minuta, brate. Danas je 15. Dobro, nema mesta panici, bio sam i u gorim situacijama. Sad sam svež i odmoran, sve što pročitam se lepi za mene. Samo kafa i da proverim inbox.
I evo ga, pun sat. Koliko sam prešao za pola sata, dve i po strane. Da, to je tako na početku, brzo ću malo. Ne moram baš znati definicije, znam ja to i svojim rečima sve da ispričam. Vole profesori kad vide da razmišljaš. 11 strana. Dobro, nije bitan učinak, bitan je rad, a i popravljam prolazno vreme ide na bolje. Zaslužio sam odmor, valjda. Pala s krova na trampolinu i detetu na glavu, pa ja ću umreti. To je to, trojka. Pićemo dalje. Kakve su ovo rečenice, brate? Šta je ovo? Ko je pisao, bre, ovu knjigu? Milorad Ilić. Minimax. A ne, bre, Minimax je Milovan. Ili je Milorad. Ne znam, brate, daj da vidim na Wikipediji. Jao, da, bre, pa njegov sin je onaj reper Šajla. Slobodno mi kaži, samo se malo zagri, tako mi pokaži. Daj malo tanje, sestro, da tanje, tanje, sestro, daj malo tanje, sestro, pa ćeš te vidiš, a? Oj, evo te, raspadam se koliko mi se spava. Nema veze, namestim sad za 7 i kunov. 3 sata znaje dovoljno svakom čoveku, toliko Tesla spavao. Ustanem u 7, ispiti u 10, znači 252 strane, a ne moram sve preći, pređem 150, to je više od pola pitanja, to je statistički sasvim dovoljno. 50 strana na sat. Izvodljivo. Želim da budem najveći, kao niko do sad. Da skupim sve da mi se... Alo, vrati. Odložili ispit. Ajde, stvarno, do jaja. Sutra, a? Ajde, sutra. Ajde, vidimo se. Ajde, hvala, vrati. Ćao, čao. Ajde, još 10 minuta, vrati.